Život na srpskom. Dobar dan na ovaj Život na srpskom. Ja sam Ana Kalaba i danas imamo specijalnog gosta iz Norveške, muzičara i kompozitora Jovana Pavlovića, vođu norveškog punk hora Svartlamund, a? Da, da. Sam uspela ispravno da izgovorim. Potpuno ispravno, Svartlamund. Zdravo, Jovane. U pitanju je odmah da te predstavimo, pošto svi mislim da znamo za taj hor punkera koji izvodi srpske dečije pesmice i postoje maltene svetska atrakcija s tim repertoarom. Skoro ste bili u Novom Sadu, kako je prošlo? Prošlo je super. Bili smo, u petak smo svirali na, to je u stvari Novi Sad, Evropska predstavnica kulture 2022. Pa su nas pozvali i konačno je bilo dovoljno novca da se isprati cela grupa. Inače, ono, nas je 40-oro. Odnosno, njih je toliko, a ja sam ono, konkretno za ovaj projekat. I kao što si rekla, ono, stvarno jeste dosta bilo propraćeno od kad smo počeli sa tim zoom-zoomom. Ali, mislim da je ovo bilo još interesantnije sada posle 6 godina kad smo konačno došli ponovo i oni su mogli da primete koliko su u stvari postali popularni. A nedavno si mi pričao da je taj repertoar i pravljen za njihovo gostovanje u Srbiji. Jeste. Kad smo se mi u stvari upoznali i kad su se oni priključili nekom mom projektu pre nekih 6-7 godina, onda su oni, oni izrazili želju da dođu u Srbiju i da bi jednostavno oni platili sami put i sve, da bi došli i malo videli Srbiju. I onda se je rekao, pa dobro, ako dolazimo za Srbiju, moramo nešto i da odsviramo i da otpevamo. I onda mi je u stvari pala na pamet ta ideja za te dečije pesmice. I napravili smo ne samo to Zakleo se bumbar, nego i Deda Mraze. Da, i onda su pevali ovo iza Beograda. Kako se zove film, sam istao? Nije Maratonci, nego Ko to tamo peva. Ko to tamo peva, tako je. Da. A kako je izgledalo to na početku? Kako je njima zvučalo to? Pa mislim, oni, malo je komplikovano sad njima objasniti baš sve oko toga. Znači, ja sam njima rekao da su to dečije pesmice, ali onda sam isto, pošto sam sarađivao s njima i ranije, onda sam video, razmišljao ko bi to mogao da bude solista, ko bi mogao da bude, jer oni tako izgledaju malo, s obzirom da su punkeri i vrlo su slobodni, opušteni, onako, oni, mislim, svako od njih ima svoj posao kojim se bavi. Ovaj hor je jednostavno jedna vrsta ventila koju oni koriste da se zajedno sretnu i da se druže i da pevaju. Ali ja sam razmišljao da bi možda bilo najinteresantnije da oni koji izgledaju najsurovije i najopasnije, pod znacima navoda, da pevaju. Tako da je to Jase sa Čirokanom, on je bio glavni vokal na Zakleo se bumbar. I onda je to dobilo novu dimenziju. Znači, ja se sećam te prve probe kad sam ja njemu, mislim, melodija kao melodija je okej, to se brzo uvežba, ali sve te reči, to je bilo mnogo smešno. Mislim, oni nisu ukapili kao što se ja smijem, ali to je bilo, već tada sam shvatio da će da bude mnogo interesantno. Pa gledala sam sad na ovom nastupu, ima tu i uvertira na srpskom, i totalno su ušli u priču. Ja sam im napisao tekst nekoliko dana pre što smo krenuli prošle nedelje za Novi Sad i rekao da će svako od njih, odnosno petorica, da najavljuju pesme, ali na srpskom. Ali sam isto rekao da ne smeju da pogledaju, da idu na Google Translate, da pročitaju šta sam napisao, ali da mi veruju da će da bude okej. Okay. Oni nisu znali šta su izgovarali. Da. Da. Tako da, to moram da im kažem kad se vratim. Dobro, polako. Ali cela priča oko tog hora je jako zanimljiva. Ja bih voljela ti ponovo da nam je ispričaš za one koji možda ne znaju. Jer to je više od muzike i zezanja nekako ekipe punkera koji vole zajedno da popiju pivo. Da. Znaš kako, to je u stvari započelo je pre nekih 20 godina
možda malo manje, kad je ovaj, taj deo Svatlamun je u stvari jedan deo Trondheima, grada gde ja živim, koji je onako više, kako mislim, to postoji u Berlinu i u Kopenhagenu, Kristijanija, jedan deo gde ljudi slobodno imaju slobodna, da kažem, slobodnija shvatanja. Jednostavno, između ostalog, mogu da žive u kolektivu. Nisu puno zainteresovani za bilo kakvu vrstu komercijalizacije, ali vode računa o tom nekom društvenom životu u tom delu kraja. E sad, to je naravno zasmetalo nekim političarima, jer su, eto, oni bi, kao i svako sad na zapadu danas, žele da svaki delić grada iskoriste da bi neko mogao da zaradi novac. I to nam je i ovde jako poznato. Tako je. I onda su odlučili da sruše taj deo grada i da, ne znam, prodaju nekim bogatašima, što bi napravili velike zgrade, izdali, dobili veliku lovu i tako. E, onda su nastale velike demonstracije u Trondheimu i podelila su se mišljenja i šta ja znam. E, onda je jedan tu član hora došao na ideju, ajde mi da napravimo muški punk hor kao protest i da pevamo obrade punk pesama i kao da se zovemo Svatlamun hard kur, ali kur na norveškom to znači hor, znači hard hor. Tako da je to u stvari pozadina. Posle izvesnog vremena političari su morali da jednostavno prihvate činjenicu da neće da se sruši. Znači, i pobedili su. Pobedili su, jednostavno su pobedili. I ostalo, eto to, taj hor je nastavio da živi i vremenom postao popularan, onako, priključili su se, mislim, njihova pozadina je mnogo interesantna. Stvarno, ima tu ljudi koji su visoko obrazovani, ne znam, političari iz Zelene partije, onda imamo doktora, imamo čovjeka koji je naučnik, imamo čovjeka koji radi u željezari, imamo čovjeka koji vozi autobus i onda, na primjer, Jase, što je glavni lik koji peva sa Čirokanom, koji peva ovom Zum Zum, on je jednostavno glavni u obdaništu. Aha. On radi sa decom, jednostavno, tako da je, mislim, oni su maksimalno opušteni ljudi koji jednostavno imaju te neke svoje... A čekaj, kako izgledaju te probe? Kad se svi oni nađu na istom mestu i izađu iz svojih svakodnevnih uloga? Pa to je njima neka, kao što sam rekao ranije, vrlo, mislim, oni se to im je opuštena atmosfera, vrlo često ponesu i pivo, drže u ruci, pevaju, cirkaju pivo, pričaju i tako, mislim... nemaju neku želju da to bude nešto prestižno, što ja znam, ali njima je super i imaju svoju publiku. Sve više i više ljudi voli to. Mislim, to je jedan performans, u stvari, kad oni pevaju. To je više, mislim da se razumemo, taj način pevanja u principu nema veze sa nekim horskim pevanjem na koji smo mi navikli ovde u Srbiji. Tako da, ali je vrlo interesantno, zato što je drugačije i originalno. Ne, ali horovi sve češće čujem za neki koji nastaje upravo zbog toga, jer prave neku vezu između ljudi. Pa jeste, da. Pa zato je činjenica. Mislim, kao što ljudi igraju amaterski fudbal, oni sakupljaju se da bi se družili, da bi malo igrali, pa posle otišli, ne znam, zajedno izašli i tako. Tako otprilike i njima. I onda je ovo sad specifično, jer mislim, taj hor u principu nije ni nastupao nigde dalje od Trondheima i tu negde iz blizine i odjednom kao up, idemo u Srbiju, skoro 3000 km odatle. Tako da je mnogo interesantno. A čime se ti još baviš? Znaš kako, ja sam u principu, ovo sa horom je u stvari jedan mali delić onoga čime se ja u stvari bavim. Ovo je, da kažem, projekat koji sam ja osmislio kao nešto što je u tom momentu ispalo interesantno. Inače, ja sam freelance muzičar, ja sam u Norveškoj 28 godina. Tamo sam završio muzičku akademiju i onda sam počeo da jednostavno sviram svuda, prvo po Norveškoj, pa onda po Skandinaviji, pa onda sad
Svuda. Ne, skapirala sam da je i tebi ovo svojevrsan ventil jest, da komponuješ za... Jeste, i lepo mi da dođem u Srbiju i sve to, ali moji projekti su, konkretno moji, ja sam sad upravo pre dve nedelje odsvirao, snimio novi solo CD, odnosno moj prvi solo CD sa mojom muzikom, mm-hmm. koju ću da izdam na jesen. Pre toga sam bio sa mojim trijom na turneji po Skandinaviji, Nemačkoj i tako. Tako da dosta komponujem i za pozorište, i za kamerne orkestre, i za... Čekaj, sad si mi previše brzo otišao sa svog da. Solo albuma. Šta će to biti? Na solo albumu? Mm-hmm. Pa bit će moja muzika. Mm-hmm. Jednostavno muzika koju sam komponovao, da kažem, imao sam sreću u nesreći. Nesreća je što je došla korona, a sreća je što nisam pao u depresiju, nego sam krenuo da radim nešto. I onda sam pripremio taj potpuno novi program i odlučio da to sve snimim. I onda sam jednostavno našao vremena sad pre dve, tri nedelje i snimio sve to za 3-4 dana. Sad će to da se miksuje i onda naravno mora da se izda i ima taj deo gde mora da se promoviše i tako. Koliko se vi bavite time uopšte? Čime? Ti kao muzičar. Promocijom i tim i... Pa znaš kako, ja nemam menadžera. Aha. I onda ja u principu radim i taj administrativni deo, što je nažalost za nas muzičare postao možda najvažniji deo. Jednostavno, ljudi sede satima na kompjuteru, šalju mailove i kontaktiraju ljude. Tako da je Znam, i jako teško. Ne vole to. Da, niko od nas to ne voli, jer to je onaj deo posla koji apsolutno nije kreativan. Ali jednostavno, mislim, mora da se uradi. Ne znamo kako drugačije. Skoro kad sam prevrtala te neke tvoje ranije intervjue, pa da. Sam onda naišla na jedan super naslov, harmonikaš koji je svirao na venčanju u Norveške princeze. Da. Pa da, to je bilo kad se u 98. valjda, tako nešto. 97. 8. Pa jesu neke 90. tek si bio praktično... Da. I onda su me kontaktirali iz komune Trondheimske da žele da taj par, znači ona se udala za jednog pisca, taj čovjek je nažalost umro pre dve godine, njen bivši muž, oni su se međuvremeno razvili, ali eto. Uglavnom oni su želeli da ja predstavljam kao tu taj deo muzički muzičara, mladih ljudi koji su došli iz drugih zemalja. Tako da sam ja bio jedini stranac u tom momentu. Mm-hmm. Jer su se oni venčali u Trondheimu, iako su živjeli u Oslu. Trondheimu, gradu gde ja živim, te postoji najveća katedrala u celoj Skandinaviji. I onda je bilo na samom tom prijemu gde su dolazili svi gosti, svi ovi, da kažem, poznate ličnosti i kraljevske familije iz svih zemalja Evrope. Mm-hmm. Onda sam ja tu nastupio, tako da je bilo vrlo interesantno. Međutim, to je jedan mali delić onoga što se dešava u mom životu, mislim. Ne, ali mi je bilo zanimljivo naglašeno, jer harmonika se često povezuje sa nekim drugim žanrovima. Sa sadama je, da. Jeste. A ovamo imamo ozbiljan džez, imamo ozbiljan uspeh u svetu i mislim nešto što... Pa da, znaš kako, ja sam u stvari svo vreme, ja sam završio tamo akademiju za klasičnu harmoniku. Međutim, svo vreme sam ja u stvari tražio, način da ja dostignem nešto što je moje. A to sam onda proučavao sam i džez i folklornu muziku Balkana i došao sam do ideje da mi je improvizacija nešto što mi najbliže stoji i onda sam jednostavno, kad sam to otkrio, onda mi je to bilo nešto najlepše što mi se desilo u tom nekom muzičkom životu. Onda sam počeo dosta da komponujem i pravim svoje kompozicije gde puno koristim improvizaciju i počeo da sviram sa ljudima koji se time bave. Tako da ja sarađujem i sa ne samo sa ljudima iz Norveške, već i sa svih, ne svih, ali dosta drugih zemalja. I to su uglavnom muzičari koji imaju tu istu želju za muzičkim izražavanjem, putem improvizacije. Mm-hmm. Znači, odsvira se tema i onda se sve to izvrne i svira na neki svoj način. Tako da, pa i to je neka igra. Jeste, apsolutno, apsolutno. Mm-hmm. I onda mi je to mnogo interesantnije. I dešava se vrlo često da
Odem na koncert i pred sam koncert u stvari ne znam šta ću da sviram, ali onda pogledam koliko ljudi šta i padne mi na pamet to i onda to odjednom krene svojim tokom i onda koncert traje sat i pol vremena. Mm. Tako da je to, ovaj, meni je nešto što mi mnogo prija. A postoji razlika u tome kako publika u Norveškoj reaguje na takve nastupe, a kako pa, kod nas da, ili u regionu. Da. Čini mi se da ljudi kojima je harmonika bliska kao instrument kojim se izvodi ta neka narodna tradicionalna muzika, da drugačije reaguju na harmoniku nego... Znaš kako, ja mislim da je harmonika ima tu reputaciju malo lošiju, pogotovo kod nas, i s jedne strane je razumem ljude, zato što ima puno ljudi koji sviraju na harmonici čisto da bi nešto svirali. I ja sad njima ne zameram, ali razlika u onome, ono što ja želim da da dostignem i ono čime se bavim je da predstavim taj instrument na neki drugi način. Mm-hmm. A jedini način da se predstavi harmonika kao nešto što funkcioniše i u, ne znam, afričkoj muzici i u džezu i u popu i u panku i šta ja znam, je ako to radiš na svoj način i plus da ne slušaš harmoniku. Ja sam u stvari od onog momenta kad sam prestao da slušam harmonikaše počeo da se bavim ozbiljnim stvarima, jer sam onda, ne znam, preslušao klaviriste, saksofoniste, gitariste, pevače, različite stilove muzike, ne znam, skandinavska, afrička, sad u posljednje vreme, ritmovi, gde ti u stvari ne radiš na razvijanju, ne znam, prsti i, ne znam, trileri i sve to, već radiš na razvijanju svesti, muzičke svesti, i onda ti u stvari to možeš da preneseš na bilo koji instrument, mm-hmm, posle izvesnog vremena. Znači, najvažnije da čovjek ukapira poentu i suštinu te muzike koju proučava. E, onda je jer vrlo često na harmonici mislim, provode se sati i sati vremena gde se uvježbavaju neki trileri i sve, što je jako važno, ali istovremeno se stvara neka, mislim, A4 forma gde se ljudi kreću i to je to. Taj muzički izdržaj gde je, mislim, ovdje da se razumemo, super harmonikaša u celom našem regionu i jako talentovnih mladih ljudi i starijih i sve to, mislim, mi smo super za sve te stvari. Međutim, meni je jednostavno svo vreme me vuklo da to ide u nekom drugom pravcu. I sad, naravno, imam sreće što živim tamo gde živim i gde to može da se radi, jednostavno i može od toga da se živi. Mm-hmm. I primećeno je. Verovatno bi ovdje imao više prepreka i problema, pretpostavljam. Po čemu? Pa ne znam, mislim, ipak je Skandinavija, Norveška je zemlja koja mnogo ulaže u kulturu. I samim tim, kao muzičar koji se bavi, na primjer, nečim što nije komercijalno, imaš mogućnost da jednostavno radiš na tome, da stvaraš svoju publiku, oni dolaze na koncerte, možeš da dobiješ ok honorare i radiš tačno ono što hoćeš. Ja sam ubeđen da ljudi ovdje moraju da, muzičari, da moraju da sviraju sve i svašta, jer su prinuđeni na to. Jer ako rade neke svoje, da kažem, kreativnije, zahtevnije stvari, verovatno nema novca, nema ni publike, nema ni... Sve to ima neke veze. Da, koliko uopšte pratiš scenu, ajde, kako ti sve to deluje? U Srbiji? Kad dolaziš? Pa pratim onoliko koliko mogu. Mislim, naravno da ima tu interesantnih stvari i sve to. Problem je, mislim, ja imam puno prijatelja koji su muzičari ovdje, ali problem je naravno što je jako teško za njih da dođu, da putuju po drugim zemljama i da drže koncerte u drugim zemljama, na drugim festivalima. Uglavnom se zasniva na tome da oni koji su dobri uspeju da održe neke turneje i koncerte po zemljama bivše Jugoslavije. I onda je to vrlo mali krug.
i publike i ljudi i muzičara i sve to. Mislim, to je ono šteta što smo u Srbiji toliko osakaćeni s te strane, da. Ali ja se nadam ono kao jednostavno da će jednom i to da se sredi, da će krenuti na bolje. A 90-ti kad si kretao, jesi planirao da ostaneš? Mislim, jesu to ono, te lude godine? Da, pa nisam. Nisam planirao da ostane, nisam ustane ništa planirao. Planirao sam da imao sam sreću da su moji roditelji pokojni sada shvatili to da ja treba da odem odavde da bi nastavio, prvenstveno da bi nastavio studije, ali je već počelo da bude onako jako loše i ekonomski i rat i šta ja znam. Ja sam otišao prvi put 93. na prijemni, a 94. počeo da studiram. I onda je, mislim, bilo je jako teško. Bilo je, aerodrom je bio zatvoren, pa busem do Budimpešte, pa onda samo za prijemni ispit, pa nije bilo novca, pa su sankcije bile, pa je stvarno bilo jako teško. E, onda je bilo je ono bombardovanje Beograda i sve to, mislim, bilo je baš jako loše. Međutim, ono, vremenom sam se jednostavno odlučio, imao sam tu jednu šansu, to je ono što ja pričam i pokušavam da objašnjam Norvežanima, da ti kad se rodiš u Norveškoj, mislim, evo, ja poznajem puno ljudi koji su ono, studirali nešto do 20, pa onda promenili, pa onda ne moram, pa mogu ovo. Jer kao Norvežanin ti imaš mnogo šansi u životu, možeš, nikad nećeš biti gladan, nikad nećeš biti izbačen na ulicu, mislim, ako nisi baš totalno u nekom drugom fazonu. Ali u Srbiji, bar u to vreme, bilo ono kao imaš tu jednu šansu, ili je iskoristi, ili se kaj do kraja života. Tako da sam ja bio zainaćen i jednostavno završio školu i tako. Čak sam želeo da uđem na jazz odsek i konkurisao sam 2 ili 3 puta, ne usetim sada, i nisu me primili. I onda sam rekao, ok, ništa, onda neću više da konkurišem i uopšte me ne interesuje, ja ću da gledam svoj fazan, ono, da guram svoje. I onda 10 godina kasnije mi zvoni telefon i bio je dekan sa jazz konzervatorijama koji je rekao, e, Jovane, znaš šta, to je bio taj isti koji je bio u žiriju. I rekao je, mi smo hteli da te pitamo da li bih hteo da predeš na jazz konzervatorijumu. Tako da je, i to mi je bila neka ona satisfakcija. Ok, ipak, ne mora čovjek da studira jazz da bi se bavio jazzom ili bilo kojom vrstom muzike. Najvažnije je da sam to proučava i da ima ljude okolo gde može da to, sa kojima može to sam da isproba. Tako da je to je nešto što mi prija kad pogledam malo unazad. Volila bi da nam kažeš da li je Norveška zaista jedna od najsrećnijih zemalja i kako je kad, pomenuo si, kad iz jedne ovakve nestabilne sredine pređeš u taj život tamo. Da. Kako ti je sad da napraviš paralelu? Pa ja sam bio ono mnogo mlad kad sam otišao. Mislim, sa 18 i naravno da je to bio šok. Veliki šok. I trebalo mi je dosta vremena. Trebalo mi je sigurno na 4-5-6 godina da se ja u stvari ono, da shvatim gde sam, da bi posle izvesnog vremena ukapirao, ok, ovde ću ostati da živim i sve to, ja imam i porodicu tamo i sve. Ali, razlika je jednostavno, mislim, Norveška nije najsrećnija zemlja na svetu, mislim da se razumemo, nije novac taj koji čini ljude srećnim. Činjenica da dobro ljudi stoje ekonomski, da je jedna stabilna zemlja gde možeš da planiraš budućnost i sve to. Međutim, naravno da ima mnogi drugih mana. Tamo postoje ljudi, mislim, 6 meseci je mrak, na primjer, u tom delu gde sam ja, 6 meseci je dan. Što je ono kao, ljudi kažu, pa dobro, to se navikneš posle izvesnog vremena, ali ja primećam da mi je sve teže i teže.
A mene to, na primjer, iznenađuje kao na tim listama. Da. Ove, ne znam koji kriterijumi se sve uzimaju u obzir, ali reko, zamisli da živiš toliko u mraku. Da, ono, vrlo je teško. Kako mogu, može sve to super da bude, a, ti, a možda kako? Baš zbog toga. Mislim, znaš možda... kako, ovaj, postoji veliki deo, procenat ljudi koji padaju u depresiju zbog mraka, mm-hmm. što je sasvim normalno. Mislim, to je jedna normalna ljudska reakcija. I onda imaju to neko veštačko svetlo i šta ja znam, i mora da se jede, ja stalno uzimam one omega 3 tablete i tako, puno ribe i šta ja znam. Ali meni je najvažnije da tokom tog perioda imam maltene previše posla. Uh-huh. Jer ako si stalno u nekoj guži, frci, ono, i stalno radiš neke projekte i imaš nešto, onda to prođe i onda imaš, ima to nekog smisla. Međutim, a ako je nešto kao ono, sediš kod kuće, vrlo je, uopšte nije mala stvar, nije preporučljivo uopšte. Dok je drugi deo isto, ovaj, ono kad, ne znam, od maja, kad počne ti svetli, bele noći. Isto je, to je ovaj, ljudi imaju problema da spavaju, zato što je svetlo svuda, možeš da imaš da napriješ pravi onaj veštački mrak da bi mogao da spavaš, jer je svetlo, mislim, svetlo je, ja se sećam, ono, izlazim, ne znam, imali smo neku svirku i sad gore u Tromsø, skroz na severu, i sjedili smo unutra, ono, kao pola dva izlazimo iz kafića i sad ja izlazim napolje i moram da stavim na očare za sunce, mm-hmm. u pola dva ujutru, zato što je toliko svetlo da ja, ovaj, ali preživi se. Da. I živi se. I živi se, tako da je ono, jednostavno moram, dobro, ja imam veliku sreću zato što puno putujem i u toku tog zimskog perioda koji je najgori, onda mogu da, ne znam, odem do centralne Europe gde je nešto svetlije ili otkud znam, tako da... A Norvežani kad ih ovamo dovedeš? Pa kad ih, zavisi ko je sad, naravno, ja sam, ovi iz Hora su, na primjer, oduševljeni, bez obzira u koje vreme dolaze, i sad ovo je, na primjer, ne znam, bilo je 17 stepeni, to je već za njih leto. Oni se već skidaju u kratke rukave i ono, pije se pivo i to je idealna priča za njih, za tri dana koliko ostaje ovde. A fini jazz studenti? Fini jazz studenti su jako dobra deca, koji su ono, 18, 19, 20 godina, koji sad imaju muzičku radionicu, njih je 20-oro i oni su presrećni. Ja ću sam ih vodio malo na Kalemegdan i mnogo su slatki. Ne, ali pretpostavljam da je drugačiji ritam nekako ovde. Pa jeste, ali mislim, ali je ono što mi ne vidimo, odnosno sada više ne mogu kažem mi, zato što ja ne živim ovde, ali vi koji živite ovde ne vidimo, ne vidite da ovaj... Mislim, čovjek to gleda sa nekog svog onog stava, gledišta, i onda kao, pa oni su sigurno takvi ili tako, tako im deluje, šta znam. Međutim, stvar je u tome što je Beograd jedan veliki, prelep grad koji, mislim, ti kad dođeš ovde i ništa ne znaš o Beogradu, kao da si pao s Marsa. I onda su oni ono kao, wow, vidi ove zgrade, vidi, ne znam, Kalemegdan, vidi pogled, vidi klopu, vidi, ne, mislim, to su, i to je jako, u stvari, dobra reklama za Srbiju, bar za ovo kratko vreme, da kažem, dok ostaju, vjerojatno bi oni reagovali ako ostaju mnogo duže ili šta ja znam, ali kao a turisti. A jesi ih vodio na neki dobar koncert ili... Pa oni će u noćni provod. Pa oni su tek došli, oni su došli tek ovaj prekjuče, u stvari. Tako da znam da će svirati zajedno sa Vasilom Hadžimanovim na ovom jednom showcase, bit će gosti sledeće nedelje i tako imaju, mislim, to je interesantno kod mladih ljudi, oni brzo to izgooglaju sve, gde, šta, kako. Našli su već neke ono, mesta gde je super muzika, gde je već su ono, to je, oni su brzi u odnosu na nas, da. U odnosu na mene. Ok, završavamo polako, nego ove, ja bih voljela da nam ti odsviraš nešto, a? Kad si već poneo harmoniku, da završimo uz muziku. Vaši, dogovorim. Hvala ti, Jovane. Hvala vama. Thank you.
Život na srpskom.